Ćao ljudi, evo nas u drugoj epizodu Minecrafta. I evo da vam kažem ono što je stvarno mreža. Ja sam bio snimak iz Rodu i nestalo je struje, znači tako sam iznervirao se i epizoda mi nije sačuvala. Stvarno žao, znači skupio sam sve ovo, ali struja je nestala. Tako sam se iznervirao, stvarno žao mi je. Mnogo se izvinjavam. Stvarno od srca mi je žao. Ja skupio sam 13 irona i ovako. Pretpostavljam neke igrice ili na serveru na koji ću snimati Minecraft. Se nađemo ali igramo zajedno, nije bitno. Idemo za Skype, šta znači. Ja sam ovdje našao pećinu, ali stvarno mi je žao, tako da se iznervirao, sam ga verujem da nešto ostaje. I to se desi i ja, fuck, opet to je stvarno. Ali dobro, nema veze, mislim, ima stvarno, ne mogu da verujem. I našao sam pećinu. Pojiti. Kako je nešto udaralo sam što? Što je to da sam... Lag. Visina. 23 gol. Za teksturu ću još da vidim bar. Recite mi neke Red 3 The Crafty Faithful, dobro, te imam, ali već da li da ih ubacim ili ne. Dođu da porazmislim. I zlato, ljudi. Zlato. I ovdje zlato. Opa. Sine. Sada još pričam 3. I napravim iron pickaxe. Tri. Tako. Super. Što to nešto treba da radim, ali evo ovaj creeper smara. Kuba. Hvala što si crkao, jel? Hvala mu pa. O, kriš. Lava, ova visina 14, to su te dijamanti. Ne, nisu. Ali koliko sam čuo da je zlato, to su dijamanti. Sve da nešto, ne. Strana sramota. Ne, mislim ima. Ok, da, idem dobro. Bak, lagano, evo i ovdje. Ovdje, jebote.
Ok, to je to od mene. Ja vas pozdravljam. Ćao!